Dakle, sad ćemo odlučiti ko je bolji uz pomoć kulinarskog izazova. Počet ćemo od burgera. Mi volimo burgere, to je lako. Treba će nam tiganj i ulje. Da, tako je. Ugreću tiganj i sipati ulje. A sada treba ispržiti pljeskavicu. Ona je već spremna. Danny, možeš ti da uradiš to? Ne, hajde ti. Ne ti. Molim te, brate. I ja tebe molim te, bra. Šta radite ovdje? Niste u vrtiću. Dajte mi. Eto, pljeskavica na tiganju. Nastavite. Šta ćete dalje raditi? Da, lepinja. A ti, Danny? Salata, bravo. Vreme da sastavimo burger. Lepinja, salata, pljeskavica, paradajz i sir. Evo kečapa. Da, kako moćno. Zatvaramo sve lepinjom i to je to. Uspeli smo se me. Sheila, hajde da ofarbamo naša lepinje. Da, hajde. O, da. Ispalo je super. Baš je lepo. Vidi? To je divno. A sada slatkiši. Hajde, Sheila. Da, ja imam želetrake i oreo. Dodat ćemo siru i to je to. O, da. Ovo je divno. Šta je tamo, Sam? Šta oni spremaju? Imaju puno šarenih burgera, pogledaj sam. Šta? Oho, stvarno. Zanimljivo su smislili to. A mi imamo samo jedan burger, ali sigurno je ukusan. Daj mi krompir, Danny. Stavit ću ga u burger. Da, napravit ćemo burger pauka. Da, tako je. Super, a sada pucamo kečapom. Vidi kako dobra paučina. Sam vidi, nemamo više vremena. Da, vreme je isteklo. Idem da probam vaša jela. Prvo, devojke. O, to nije loše. Da, uspeli ste, svaka vam čast. To je super. Idemo dalje, a šta je kod dečaka? Imate samo jedan burger. Dobro, izgleda baš brutalno. Sad ću ga probati. O, to je jako ukusno. Vi ste pobedili, dečaci. To, Danny! Pobedili smo, jesi čuo? Ne brini, drugarice. Imat ćemo sreće drugi put. Wow, kako dobra igrica. Tako je zabavna. Hoćete i vi da se igrate? Onda instalirajte igricu Multidosor u Google Playu ili App Storeu, a bit će zabavno. Dakle, nova runda. Sad mi spremite koktel. Počnite. Treba na blender. Da, i čokolada. Stavit ćemo u blender čokoladu, poki štapići, čokoladni marshmallow i sipat ćemo čokoladno mleko. Tako je. Ostalo je to sve promešati. Super, uključujem. Zašto dugme ne radi? Nijedno ne radi. Šta je bilo? To je baš čudno. Šta da radimo? A je li uključeno struju? Naravno da nije. Eto, sad će sve biti u redu. Uključujem. Da, super. O ne! Poklopac je odleteo. O ne. Sad smo mokri, šta sad da radimo? Dečaci, zašto kukate? I zašto je kod vas tako prljavo? Hajde, očistite sve ovdje. Jagode? Šefe, a da li vi volite jagode? Naravno. Dakle, stavit ćemo ih u blender. A zatim ću dodati malo sladoleda i mleko sa ukusom jagoda. Odlično. Zatvaramo blender i uključujemo ga. Stani! Ne pritiskaj! Čekajte, je li sve u redu?
a kod dečaka se sve prosulo. Ali mi nismo dečaci. Kod nas je sve u redu. Bravo, devojke. Ostalo je sve sipati u čašu. Ali prvo ću je ukrasiti sirupom od jagoda. O da, to je jako lepo. A sada možemo sipati koktel. Wow, to izgleda jako dobro. Dodat ćemo šlag i... To je to. Može se probati. Čekaj, ne. Hajde da dodamo još par detalja. Vidi. Sad je to prelep koktel. Wow, to je jednorog, svaka čast. Valjda smo sve očistili. O ne, Sam, ostalo nam je malo vremena, a nemamo koktela. Šta da radimo? Ajoj. Mirno, stići ćemo sve. Vidi, ima mali frižider. A unutra su sokovi. Sad ćemo nešto smisliti. O da, Deni, spasio si nas. Dobro, hajde da počnemo. Sipat ćemo u čašu sve sokove. Da, tako je. Gotovo. Ali treba dodati tajni sastojak. Ne to. Da, evo ga. Ha, to nam treba. Zašto koktel gori? O ne, to je bio Tabasco. Vreme je isteklo, sad ću probati. Nije loše. Šta nije u redu? Zašto se pušim? Šta je ovo? Kakav užas. Više nikad ne spremajte to. Idem kod devojka. Gde je vaš koktel? O, kako slatko. Ja volim jednoroge. Imam čak i tetovažu sa njim. Preslatko. Dakle, probat ću. Sviđa mi se. Da, tim devojka je pobedio. Britney, pobeda je naša. Mi smo najbolji. Dakle, posljednji zadatak. Spremite mi picu. A vreme je krenulo. O, ideja. Treba će nam ovo. Sad ćemo napraviti testo za picu. Britney, vadi brašno. Da, evo ga. Aha, sad ću dodati jaje i sipati mleko. Divno. I dodat ću malo sirupa od jagoda. Naše testo će biti roze. Ostalo je sve promešati i to je to. Eto, testo je spremno. Hajde da vidimo šta je spalo. Wow, kako je lijepo. Pogledaj. O da, a sad ga treba razvaljati. Sheila, pomozi mi da napravim srce. Super. Srce je spremno. Možemo ga staviti u rernu. Da. Pratim vas. Narandat ćemo sir. Treba nam što više sira. Odlično. O ne! O da, sad ćemo ispeći našu picu. Šta će nam rerna kad imamo vatru? Miris je super. Sad ćemo dodati kobasicu. Vidi šefa. Hajde, moram da vežbam bes. Jel mi dobro ide? Hajde, još jednom. Sam, hajde da napravimo picu u obliku njegovog omiljenog lika. Da, hajde, to je super ideja. Da, baci kocku. Hajde da vidimo kako je naše testo. O, baš je lepo. Gotovo. Vreme da stavimo punjenje. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. Aga, gotovo. Sheila, sad je tvoj red. Aha, dobro. Ja ću dodati malo jagoda. Ovako. A zatim ću staviti marshmallow. To je divna kombinacija. Deco, vreme je isteklo. Vreme je da probam vaše pice. Šta je kod devojka? O, izgleda lepo.
slatka pizza. Priznajem, to mi se ne sviđa baš. O, kakva šteta. Dečaci, a šta kod vas? O, je li to moj omiljeni lik? Bes! Da! Kako ste pogodili? Sad ću probati. O, super, to je jako ukusno, svaka čast. To! O, šta je to, kofer? Hajde da vidimo šta je unutra. Otvaraj. O, nevjerovatno koliko para. Bogati smo se. Dakle, šta radite ovdje? Šefe, uzmi pare od dečaka i daj ih devojčicama. Odmah. Da, naravno, bako. Izvolite. Zar te nisam učila da se devojčice moraju da puštaju? Izvini, bako. Da, pobedili smo to! Kako je to moguće? Svoju boju i vi možete jesti hranu samo te boje. Hajde da gledamo novi izazov. Aha, Emma je dobila roze žvaku Hubabubu, a Mari ima smrdljivi sir. Uj. A šta je kod Majka? Wow, to je sladoled Oreo, super. Jedva čekam da probam. Wow. Pogledajte, unutra su još i kolači Oreo. Ekstra. O, da, hej, devojke, ovo nije za vas. Sklonite se. Prelepo. Ne mogu da se zaustavim. O, da, jao. O, kako mi je hladno. O ne, Mike se smrznuo. Devojke, morate ga zagrejati. Da, to je odlična ideja. Mike, ne brini. Uskoro će ti postati toplo. O, da, već se osjećam mnogo bolje. Hvala vam, devojke. Mari, sad ti. I ja? Kakav užas. Jao, ne znam kako ću to pojesti. O, ne. Ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Neću. Mari, ne može tako. Takva su pravila, moraš sve pojesti. Baš ste bezobrazni. Dobro, sad ću ga pojesti. Jao, to će predugo trajati. Ne mogu više da je čekam. Pogledajte, jedem ga, ali uopšte se ne smanjuje. O, konačno su zaspali. Ajde, dođi kod mene, Miki, ovo je za tebe. Možeš pojesti sve do kraja. Ajde, jedi slobodno. O, svaka ti čast. Hvala ti puno, mnogo si mi pomogao. Eto, sve sam pojela, pogledajte. Odlično, znači sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju žvaku. O, obožavam Hubabubu. Prelepa je, sad ću naduvati veliki balon. Jao, Emma, balon je stvarno veliki. Jao. To sam htjela da ti kažem. Sad si sva lepljiva. Emma, nemoj više duvati tako velike balone. To je odvratno. Izvinjavam se, nisam htjela. O, šta je sa vašim ušima? Promenili su boje. Oho, to je jako zabavno. Čak i miš Miki ima šareni uši. Wow, Mari je dobila banane, a Emma ima roze picu. Šta je kod Majka? Wow, to su plave nudle. Mike, budi oprezan. Nudle su jako ljute. Hej, ja počinjem. Dobro, samo požuri. Jao, jedva čekam da probam bananicu. Prelepa je. O, da, oduševljena sam. Joj. Haha, tako ti treba. Hajde, Emma, sad ti. O, da, jedva čekam. Wow, ovo je slatka roza pizza. Oduševljena sam. Želim da pojedem odmah 2 pačeta. Šta je, Mike? Hoćete i vi moju picu? Dobro, možete pojesti ovo. Fuj, ali sva je u tvojoj pljuvački. Ne morate, onda ću sve samo pojesti. Ostalo je posljednje pače. To je to. Hajde, Mike, sad ti. O, da, već sam pripremio štapiće. Vreme je da probam svoje nudle. O, da, ukus je baš dobar. Wow, to je ljuto, ali sviđa mi se. Poješću odmah sve nudle. Oho, svaka čast.
Jao, ovo je preljuto. Ide mi vatra iz usta. U pomoć. Naravno, Mike. Emma, sipaj. Da, tako je mnogo bolje. Hvala vam, devojke. A neka hvala. Wow, Mike, tvoje usne su postale plave. I kod devojaka isto. Mike, takva si cura. Neću to komentarisati. Pa, idemo dalje. Došlo je vreme za novu hranu. O, Emma ima roza chips Pringles. Mike je dobio plavi sok. A šta je kod Marie? Wow, To su žute bombone Skittles. Emma počinje. da vidimo. Wow, nije samo pakovanje roze, već i čips. O, da, ukus je ekstra. Pogledajte kako usne imam. A ovo su mi nokte. O, da, oduševljena sam. O, tamo je ostao još jedan čips. Što? O ne, zaglavila mi se ruka. U pomoć. Moj, pomozi mi. Sad ću. Da, uspelo. Baš ti hvala. Nema na čemu. Šta? Mike, hajde, dođi sebi i jedi. O, da, tačno. Ja sam dobio neki sok. Sad ću ga probati. Wow, to je jako kiselo, ali sviđa mi se. Popit ću sve do kraja. Gotovo, Marie, sad ti. O, da, konačno. Ja obožavam Skittles bombone. I žute je moja omiljena boja. Ukus je divan. Ali ovako ću dugo jesti. Treba nešto smisliti. Tačno. Uz pomoć slamčice ću pojesti sve baš brzo. Gotovo. To je to. Oho, moj vrat se obojio. O, i kod vas isto. To je cool. Nova runda. Da vidimo ko je šta dobio. O, kod Eme je roza lizalica. Cool. Aha, Mike ima plavi tik-tak. A šta je kod Marie? Žuta Fanta. Sigurno je vrlo ukusna. Hej, a zašto ne mogu da je popijem? Pa to nije sok. To je žele. Ekstra. O, društvo, ovo je preukusno. Želim još. O, da. To je najlepše što sam ikad probala. Oduševljena sam. To je to. Sve sam pojela. Ko je sledeći? O, Emma, hajde. O, da, jedva čekam da probam svoju lizalicu. Prelepa je. Jao, to će dugo trajati. Ja nigde ne žurim. Ne mogu više da je čekam. Probat ću svoj tik-tak. To baš osvežava. Sad imam ledeni dah. Znam kako da zaviklavam Emu. Poješću što više bombona i malo je osvežiti. Zalepio mi se jezik za lizalicu. Šta da radim? Ups, ovo nisam očekivao. Hajde, vuci. Boli me. Još malo. Moj jadni jezik. Sad me boli. Ti si kriv za sve. O ne, a šta je sa mojom lizalicom? Neću to jesti. Oho, Emma, sad imaš roza lice. I kod vas se promenila boja. Baš ste smešni. Šta su vam spremili ovaj put? Wow, Emma ima roze štapiće Poki. Baš su lepi. Kod Maka je veliki žele meda i on izgleda cool. A kod Marije limun, jadna ona. Emma počinje. O da, jedva čekam da probam ovaj štapić. Sa ukusom jagode. Oduševljena sam. Pogledajte kakvi očnjaci imam. Jesu smešni? O da, oduševljena sam. Želim još. O da, predivno. Eto, sve sam pojela. Mike. Marie. Jao, više nikog nema. Dobro, sad ću probati ovaj limun. Plašim se. Hvala ti, Mike, na podršci. Ali šteta što mi neće pomoći. To je jako kiselo. Ne mogu više. Kako nećeš? Jedi. Dobro, smirite se. Sad ću sve pojesti. Ne. Ne mogu.
Jadna ona. Utrnulo mi je lice. Eto, završila sam. O, svaka čast. Znači, sad ja. O, da, moj mede je ekstra. Mnogo je ukusan. Mike, hoćeš? Ne može, neću ga deliti. Ovaj mede je samo moj, sam ću ga pojesti. Hej, jel me čujete? Ajoj, mogu upravljati njima, eto vam. Ej, to je bolelo. Mike, baš si bezobrazan. Sve sam pojeo, to je bilo cool. Oho, sad su nam i ruke šarene. Ja, hoće li zauvek ostati roze? A ja žuta. Neću. Ne brinite. A vratili ste se kući. Sad je sve u redu. Prošli ste ovaj izazov. Čestitam. Nadam se da više nećete jesti bombone bez dozvole. Ja sam već smislila šta želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. O, to je torta. Njam, njam, njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. A ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte. Danny nije ništa smislio. Čak ni čokolade ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju. A zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Danny, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. A ko je to? Labubu, baš je sladak. I ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. To je nešto neobično, ali sviđa mi se.
može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se. Stavljam like, ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Njam, njam. Obožavam lizalicu. Vi čekate novi zadatak? Dobro, hoću pomfrit, jel može? Da, ja već znam šta da radim. Prvo mi treba krompir. Sad ću ga iseći uz pomoć specijalnog alata. Evo ga. Ja moram samo da okrećem. Tako je. Da, moj krompir će biti u obliku opruge. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. Da, izgleda baš onako kako sam htjela. Sad ću sastaviti sve u krug. Tako je. I ubacit ću štapić. Pogledajte šta sam dobila. Krompirna lizalica. Šefe, super! A šta dalje? A sad umačem se u fritezu i pršim. Odlično. Vreme je da serviramo jelo. Dodat ću malo kečapa i senfa. Eto, moje jelo je spremno. Tiffany, a šta ti radiš? Ja sam skuvala krompir. Sada treba dodati bibera i soli. Eto, zatim ću dodati malo brašna i izmiješati sve. Odlično, treba raditi aktivnije, još aktivnije. Treba mi pire. Eto, savršeno. Napravila sam pravo testo od krompira, a miris je super. Ostalo ga je razvući. Uradit ću to uz pomoć okladije. A zatim ću iseći lepa srca. Nije loše, ali nešto nedostaje. Da, znam. Danny, daj mi Cheetos, a moram da ga izvrvim. Eto, sada imam odlično paniranje. Uvaljat ću svoje srce u Cheetosu i staviti u fritezu. Tako je. Ostalo je sad čekati kad se sve isprži. Može da se vadi. Lepota. A šta je ovo? Zašto se po celoj kuhinji razleće ljuska? Ja sam odlučio da očistim krompir. Uradio sam to uz pomoć bušilice. A sad ću iseći krompir. Tako je. Ja sam pravi ninja. Sad mi treba malo vatre. Kakav miris. To je to brzo i efikasno. Prebacujem sve u kutiju u obliku dinamita iz Minecrafta. Stavljam kolu i čašu i ja sam završio. I ja isto. I ja? Jess, a možeš da probaš? Prijetno? Wow, sve izgleda tako lepo. Hoću da probam ovo srce. Nije loše. A šta dalje? To liči na moju lizalicu. Da li je ozbiljno od krompira? Nevjerovatno. Sad ću da probam. Da, zanimljivo. Sviđa mi se ukus. I konačno posljednje jelo. Ukus je super. Čekajte, šta je to? Tu je kola i čaša u obliku dinamita. Hoću da probam. Da, krompir i kola. Savršena kombinacija. Da, Danny je pobedio. Čestitam. Da, pobedemo je. Svaka mi čast. Hvala, Jess. A sad mi spremite jelo sa dugom. Naravno, ja sam savršen kulinarski robot 3000. Mogu da spremim svako jelo. Pozdravljam svoje konkurente. Kako si super, ćao, ćao. A koji je taj muškarac? Šef? Zdravo, šefe. Zdravo, robote. Gledaj pažljivo. Sad ću stvoriti pravo remek delo ispred tvojih očiju. Uzet ću šareno testo i sjediti ga na pleh. Tako je. Sada šaljem zorernu. Napravio sam šarenu koru. A vreme da dodam fil. Što me tako gledaš, jeli? Pa dobro, nastavit ću da radim. Sipat ću fil na koru, a zatim razmazati sve.
Tako je. Ostalo umotati sve u rolnu. O da, uspeo sam. Gledaj robote, tako se to radi. Sada i ja želim da napravim svoje jelo. Sipat ću u kalup raznobojno testo. Koristit ću različite boje. Šefe, da li gledate? Da. On može da napravi bolje jelo nego ja. Sada mogu staviti sve u rernu. Šalim se, ja sam i sam rerna. Dodat ću malo vatre i sklanjam kalup. O ne, zaboravio sam da smanjim vatru. Kora je izgorela. Robot plače, robot plače, robot plače. O, ne brini, robote, svima se dešava. Čekajte, a što ja da radim? A, tačno! Mogu da uzmem gotovu tortu? To je genijalno, jel da? Otvorit ću tortu, baciti poklopac i to je to! O ne, da li sam slučajno bacila tortu umjesto poklopca? A, kako to? Vi ste luzeri. Šta je? To je istina. Nama će sve uspeti. Gloria, ne plači. Uzmi šećernu vunu. O, šećerna vuna? Hvala, ja je volim. Baš je ukusna. O, pada. Došla mi ideja za jelo. Mogu staviti šećernu vunu u poklopac za torte, ali treba mi više vune. Robote, tako mi je tužno. Mogu da ti dam šećernu vunu. Izvoli. O, hvala, robote. Ostalo mi je bolje. O ne, opet mi je tužno. Odlično. O, kako mi je tužno. Moj plan radi. Super. Mogu li dobiti još vune? Da, uz pomoć vune robota mogu napraviti svoju tortu. Da, mislim da je dovoljno. Sada okrećem i skidam poklopac. Uspela sam. Baš je lepo, da? Da, ispalo je sjajno. Ozbiljno? Dobro, Jess, probaj. Wow! Ju, šta je to? Izgorela kora? Miriše odvratno. Okej, probat ću malo. Fuj! Gadno! Treba hitno pojesti nešto lepo. O, šta je to? Neka rolna? Izgleda super. I ukus je dobar. Da, topi se ustima. Ekstra. A šta je ovo? O, kako zanimljiva torta. Pa ona je napravljena od vune. Neverovatno. Ja obožavam šećernu vunu. Ovo je pobjeda. Čestitam, Gloria. O da, pobjeda je moja, to. Hvala, robote, ti si najbolji. Miley je dobila tako malu teglu M&M's, a kod Quentina je cijeli aparat. A šta ima Sophie? Wow, to je čak i veći aparat nego kod Quentina. Cool. A Miley, ti to činješ? Hajde, prijatno ti. Oho, izgleda da su jako zatvorili teglu. Hajde, potrudi se malo. Nemoj se nervirati. Joj, kako je bezobrazna ova tegla. Gotovo. Sad ću razbiti ovu teglu s pomoć mojih velikih ruku Hulka. Eto, tako je mnogo bolje. Dođi ovamo. Bombona je tako ukusna. Quentin, sad ti? Odlično. Sve moje bombone su u aparatu. Moram samo okrenuti ručicu. Zašto neće? Možda nešto radim pogrešno. O, jeste li vidjeli? Ovdje ima mesto za sitninu. Morat ću nahraniti ovaj gladni aparat s nekoliko mojih kovanica da bih dobio slatkiše. Hajde. Wow, dobio sam bombonu. Joj, kako je ukusna. Želim više bombona. Treba mi još i još. O da, to je ekstra. Gdje su mi pare? Zar nema više? Ja još nisam sit. Sad ću preteći ovaj aparat da bih dobio svoje bombone. Odlično. Sada mogu besplatno pojesti sve bombone. Svaka mi čast. Sophie, sad ti. O da, napokon ću se najesti bombonama. Samo treba okrenuti ručicu i mogu uhvatiti svoje bombone. Wow, sviđa mi se. Želim još. Ej, zašto se ne okreće?
Hej, daj mi još bombona. O, šta je bilo? Aparatu, nemoj se ljutiti na mene. Drugari, čuvajte se. Napada nas aparat bombonama. O ne, padam. Dobro, živa sam. Oho, pogledajte koliko mnogo bombona je spalo. Hajde da ih pojedemo. Zašto sam dobila ovako malu čokoladu? Yes! A meni se jako posrećilo. O, gde je moja čokolada? Zar mi nisu ništa dali? Žao mi je, Miley, ali ja počinjem. Dobro, pošto imam malu čokoladicu, ješću uz pomoć pincete. O, smislila sam nešto cool. Mogu staviti čokoladu u čašu sa mlekom. Čokolada će se otopiti i ja ću dobiti čokoladno mleko. Oho, svaka čast. Sad ću probati. Oho, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Quentin, možeš nastaviti? Stvarno, super. Sad ću pojesti. Šta je bilo? Ne, neću ti ništa dati. Cicija? O, znam kako da te naučim pameti. Sad ću pojačati klimu. Tada će se njegova čokolada otopiti u njegovim rukama. Dođi ovamo, čokoladice. I šta se dešava? Zašto se moja čokolada topi? Kakva noćna mora, zar neću stići ni da je probam? O ne, kakva šteta. Ali mogu da poližem ruke. O da, to je ukusno. To je bolje nego ništa. Ej, zašto se smijete? Ovo je ukusno. O, gde je moja čokolada? O, šta se to čuje? O ne, da li mi spuštaju čokoladu helikopterom? Sad će pasti na nas. Društvo, vadite grejače. Hitno moramo rastopiti čokoladu. Brže, brže. O ne! Jao, svi smo u čokoladi. Da, ali ona je jako ukusna. Koktel od brokolija, užas. A šta je sa ostalima? Sophie ima srednji koktel? Odvratno. O, da li je Quentin dobio najveći koktel? Uj, kako ružno miriše. A Miley, ti počinješ? Joj, tako odvratan. Uopšte ne želim da ga pijem. Jao, kako gadno. A nikada nisam pila ništa gore. Fuj, fuj, fuj. Čekaj, moraš i brokoli pojesti. Hajde. Baš ti hvala, Quentine. Sophie, sad ti? Pa, mislim da ću morati da zatvorim nos, da bar ne osjećam miris. Dobro, probat ću malo. Fuj, odvratno, a neću više. Kako nećeš? O, imam ideju. Sophie, da li želiš ovaj koktel sa jagodama? Odlično, onda uzmi koktel sa jagodama. A taj gadni ću ja da uzmem. O, baš ti hvala, Quentin. Fuj, a zašto osjećam ukus brokolija? Jesi me prevario? Sram te bilo? Fuj, neću više da ti verujem. Quentin, sad si ti. Ne pristajem na to. Mislim da ovaj koktel može da se prospe. Tako je. Oho, koliko ga ima? A zašto još uvek curi? Šta? Zar stvarno ne mogu da prospem ovaj koktel na pod? On se vraća. Dobro, onda mogu nekoga da polijem. Šta? Zašto je Sophie suva? Ništa ne razumem. Ojoj, kako je to moguće? Ne, ipak ću te prosuti. Eto, odlično. Uspeo sam da se rešim koktela. O ne, na mene curi ovaj odvratni koktel. Kakva noćna mora. Tako ti treba? Uj, kakav smrad. Juhu, dobila sam ogromno pakovanje pahuljica i čašu mleka. A kod mene je srednja porcija. A ja sam dobila super malo pakovanja i isto tako malu čašicu mleka. Nemam sreće. Pa dobro, šta da se radi? Barem ću biti prva. Mala hrana i dalje može biti ukusna. Dakle, uzet ću mali tanjir. Tu ću sipati malo mleka i dodati pahuljice. Takvu malu hranu treba jesti malim rukama.
Osjećam se kao lutkice zbog ove malene hrane. Bilo je ukusno, ali malo. Quentin, sad ti. Da, znam. Dobio sam obično pakovanje pahuljica. Sad ću probati. Wow, to je ukusno. Ja neću prljati suđe. Zato ću sipati usta što više pahuljica. A sad ću dodati mlijeko. O, da. Sophie, ne zasmejavaj me. Ups, izvini, ali sama si kriva. Oho, gledajte na šta ličim. Pa, barem ću probati. Oho, ovo je ukusno. Miley, sad ti. Tako je. I već znam kako da pojedem ovoliko pahuljica. Drugari, zašto sedite? Pođite sa mnom. Predstavljam vam svoj veliki tanjir u obliku bazena. Sad ću sipati sve pahuljice u bazen. A mlijeko sam već sipala. Odlično. A sada skačem. O da, mogu i da plivam i da jedem. To je ekstra. Oho, to je zaista cool ideja. Da, blago meni. Ovdje je tako sjajno. Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda, hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica bakina. O, već je spremno. Da, tačno, baku, pravo si. Poređat ću krofne u obliku smajlića. A sada treba dodati šarene konfete. Jo, samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Jo. Pogledaj šta si uradila. Juj, izvinite, nisam htjela stvarno. O ne, sve sam prosula. I šta se da radim? O, čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. O, i moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. O, to je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. O, da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. O, smislila sam prank za baku. Bako? A šta je, draga? A, Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow, jo, Bože, je li to mozak i krv? O, kako strašno, ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool, veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super. Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako. O, tužno. Oho, a nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo.
Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. A naravno, super sestro. Okej. Odakle početi? Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomognem, Enid. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama, ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. O, ne mogu da odolim, moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše, a zatim dodajem Sprite. Jao, opet ne mogu da otvorim, šta je to? O, tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde. O, ne. Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično. Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da. To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to. O, ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, karastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. O, kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite, to je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. O, kako ukusan šlag. Kome golica? Prestani! Umreću! Šlag je kod mene. Dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. O, joj, kako čudan osjećaj. A šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? A ne sviđa mi se. Bje. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O, da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala, hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. O, daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas. Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne, ja imam bolju ideju. Napravit ću... Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos.
Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaja. Super! Ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo. Dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. Ja ne vidim ništa. A gdje je kečap? O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala draga. Pomogla si baki. O, jao. Samo ne to. Bako, uzmi salvetu. O, hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijatno. Wow, jau, jesu to oči? Plašim se. A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. O, fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. O, duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. O, to je lako. Baka je u pravu. To je prelako. Ja krećem. Treba mi salata. Odcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je iseći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendat ću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. O, znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O, Bože, Wednesday, pazi, molim te. Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči, kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Ju, povrće, ne sviđa mi se. O, ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati.
Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam milion lajkova. Super! Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, a dakle najlepšu salatu je spremila baka? Konačno sam pobedila. To. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotaću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super, bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekala. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moja je bolja i bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte je bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijetno, mala? Da, prijetno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow,
Obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. O, da. Odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? A baka je najbolja. Šta će biti ovaj put? A sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. O, to je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. A preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. O, da, divno. A preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. A kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće, sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam videla toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. O, i ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme je da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Ovaj put mi se jede sladoled. To nije teško. Treba razmisliti. Imam jednu ideju. Hoću da iznenadim Malu. Ja sam zlatni dečko. Dakle, uzet ću zlatni kornet. Kako vam se čini? Jao, šta to tako sjaj? Oslepela sam. Gde je moj mikser? Da, evo ga. Dakle, stavit ću paradajz, zatim limun, brokoli i samljati to sve. To je to. Miris valjda nije loš. Sad ću to sve sipati u kalup. Odlično, šta dalje? Bako, dalje sve treba zalediti. Tačno. Kako brzo. Hvala, dušo, šta bih radila bez tebe? Skoro sam završila.
Ostalo je otvaračem izvaditi sredinu iz šargarepe. Tako je. I moj kornet je spreman. Ostalo je dodati zdravi sladoled i baka je završila. To je najzdraviji sladoled na svetu. Jel vam se sviđa, šefe? Šta? Ozbiljno? Bako, učite od mene. Uzet ću sladoled od jagoda i staviti ga u moj zlatni kornet. A preko ću sipati preliv. Preliv je također zlatan. Da, neverovatno. Gluposti. Zdravi sladoled. Zlatni sladoled. Zdravi sladoled. Jo, kako ukusno. Šta? Već ste završili? Šta da radim? Imam ideju. Da. Obojit ću čokoladom zidovi. Da, tako je. A zatim ću sipati mleko unutra. O, da, to mi treba. A zatim ću sipati beli preliv. Ubacujem štapić, mešam to sve. I ostalo samo zalediti moj sladoled. Još malo i... Gotovo. Može se vaditi. Joj, kako teško. Ali uspela sam. To izgleda divno, prijetno. Oho, kako veliki sladoled. Šta? A je li to zlato? Neverovatno. A ovaj sladoled izgleda baš čudno. Dobro, probat ću malo. Uj, ne, to nije sladoled, odvratno. A sad ću probati ovaj zlatni sladoled. Izgleda jako skupo. Wow, nisam znala da je zlato toliko ukusno. I vreme za posljednji najveći sladoled. Joj, kako teško. O, da, neverovatno. Oduševljena sam. To je pobjeda, čestitam. Šta? Pobedila sam, stvarno? Da, to. Ne, neću preživjeti.